Raspisan je konkurs za prodaju Niške pivare kao proizvodno-poslovne celine. Javno nadmetanje zakazano je za 11. septembar. Početna cena fabrike bit će 396 miliona dinara, što predstavlja polovinu procenjene vrednosti imovine. Kako stoji u oglasu, depozit za učestvovanje na javnom nadmetanju je nešto više od 158 miliona dinara i firme i pojedinci koji nameravaju da učestvuju treba taj novac da uplate najkasnije do 8. septembra. Niška pivara prodaje se iz stečaja koji je pokrenut na jesen 2012. godine na inicijativu zaposlenih, jer je račun pivare bio u blokadi za 200 miliona dinara, a radnici nisu primili platu 15 meseci. Marta ove godine predložena je reorganizacija, ali je Poreska uprava kao najveći poverilac glasala protiv predloženog plana. Marta meseca je pokušan plan reorganizacije. Bio je napravljen tako da radnici pokrenu pivaru i da počne da radi, međutim na tom ročištu gdje je bilo izglasavanje oko plana reorganizacije, Poreska uprava se nije složila sa time i pivara je otišla u bankrot. Pivara 11. septembra se prodaje sa početnom cenom od 395-6 miliona. Pa ćemo da vidimo, nadamo se da će da bude neko od kupaca koji da se javi i da kupi pivaru. Nišku pivaru osnovao je davne 1884. godine industrijalac Jovan Apel. Godinama je bila među najuspešnijim preduzećima u Nišu. U zlatnim danima zapošljavala je 360 radnika, a godišnje proizvodila 250.000 hektolitara piva.